Zbog ogromnog povećanja budžeta ove emisije, mi smo sebi dozvolili da možemo da platimo još jednog učesnika, a to si ti. Šta ćeš ti u ovoj emisiji, Nataša? Ja uopšte, malo sam plaćena, to moramo svi da znamo. Znači da kažemo, da. A druga stvar, nemam pojma, znači zvao si me da dođem, kao ajde dođi pomozi, ovde nešto učestvuje i ti malo. Ovo ne ide. I sam bilo upozorno, ali ne znam o čemu se radi, nemam o čemu da učestvujem i onda sam skontala, dobro, ajde, mislim. Živim ja svoj život, pa učestvujem u njemu, ni tu ne znam o čemu se radi, sve je opušteno. Tako da sada 20 minuta haosa, Nataša Guberinić, moja familija i najbolja drugarica, na moje veliko zadovoljstvo, a i na vašu ogromnu dosta si ti hrabar, izvini. Zabavu, da. Da ne pomisliš? Ne, nego kad zoveš to familiju. Znaš ko? Ne, nego zoveš familiju da dođe da ti pravi društvo u podcastu i znači ljudi koji mogu da se lako izlanu, a znaš me. Znaš da mogu da se izlanem nešto. Mislim, postoje određena pravila i teme koje se u ovom podcastu ne otvaraju, a sve drugo se otvara i bit će ni malo cenzurisano, tako da počinje novih 20 minuta haosa sa Natašom. Sad, da ti objasnim, familijo, pošto vjerojatno nisi gledala prethodne emisije jer ih niko nije gledao. Pa nisi rekao da je obavezno si gleda. Da, neću da propitujem. Rekao dođi pričaj nešto. Ali priča nam je, ako se slažeš da pričamo o fetišima, meni je to nešto onako ostalo vrlo interesantno. Ne, rekao si mi da smislim, ali nisam ja sam više čovjek za fobije, ja to volim, ali nema veze, nek budu fetiši. Iskombinuj ti. Fobije i fetiše. Tako da ćemo krenuti sa fetišima, ako mi dozvoljavaš, pošto znam koji je tvoj, ovo sad zvuči čudno, fetiš, ali smo vidjeli na YouTube-u, ovo zvuči čudnije, ali će gledalci moći da vide vrlo brzo koji je Natašin fetiš. Idemo na fetiše. Sad, evo, ja obično oblačim ovaj mantil dok ljudi gledaju. Nataša inače ima spot na YouTube-u u kojem je potpuno u lateksu. Tečni lateks. Pa postoji neka razlika? Postoji razlika. Ajde, znači, ti razliku? Pa razlika je kad skidaš tečni lateks, bukvalno kao da ti neko dere kožu, razumeš? A ja sam fino bila pametna pa sam umočila se kao bure tečnog lateksa. A čekaj, to isti onaj fetiš o kom ja želim danas da razgovaram, a to je fetiš ka lateksu. Je li to isti taj materijal, ista ta priča? Nije, ovo je baš sadizam, ovo je zlostavljanje. Ukoliko želiš da neko te maltretira, onda te izmaže tim tečnim lateksom i posle, znači, te teše dok ga ti skidaš. Dobro, da li si primetila da su neki ljudi uzbudili u tvom snimanju tog spota? Ne. Nisu bili su uzbuđeni samo od mog vrištanja i kukanja. Inače ovako su bili vrlo raspoloženi. Baš su bili raspoloženi. Eto sad gledamo spot, ja hoću da kažem da je moj fetiš, ne moj fetiš, nego fetiš koji je predstavljan danas, to je fetiš na lateks. Evo da kažemo ljudima, taj fetiš predstavlja seksualnu privlačnost ili uzbuđenje koji izaziva lateks odeća, gumeni materijali ili izgled i osjećaj koji oni stvaraju. Meni je ovo sad kao uopšte nije jasno, kažu da je to neki osjećaj druge kože i miris tog lateksa. Meni je to izgleda stvarno kao neka kesa za đubre, iskreno nemam. Nisam normalno. Ne, ali ne znam kakav je pravi lateks, ne znam koji je tu osjećaj, ne mogu da setim nešto sam u životu nosila neki baš sad taj, ali kapiram da sve to steže. Znači, vjerovatno ako želiš taj osjećaj, taj stege, pogubljenosti, razumiješ, tog nekog neprijatnosti, da onda se odlučiš za lateks. Ali kako se odlučiš u tome? Evo sad mi to pada na pamet. Mislim, stvarno neću da kvarim. Pa nemoj meni da pričaš, ja sam tečni lateks, to nije ništa smrdelo. Znači, namažeš se ceo, sozuš, i sve puca ovako, znači dlake, ne mogu. Bilo je dosta neprijatno, ali evo, moram da, kad sam razmišljao o ovom fetišu, pali su mi na pamet Michelle Pfeiffer u Batmanu, kad je Catwoman, i pala mi je na pamet Halle Berry, verovatno. Ili neko tako. Halle Berry mi nije pao na pamet. Ali evo sad ću razmišljati o njoj. Trinity u Matrixu. Da. Trinity u Matrixu je bila baš dobra u ovoj izvedbi, ali kažem... Mi svi ovdje zapravo slušamo tamo o tvojim tako snovima nekim. Pa i sad sam te doveo, niko nije gledao, pa sam bakar jedna osoba da može da me sasluša. Možemo da pričamo i o onda, pričat ću ja isto o mojim fetišima, ja tako neke snove. Od fetiša dođem do toga šta bih ja u stvari volela. Ajde, idemo na tvoj fetiš, eto, ovaj moj smo završili, imao sam svašta još nešto da kažem, ali mi nije bio najjasniji, tako da ta neka varijanta da izgledaš kao neki mrav kad se
lateksiraš mi nije seksi, ali eto, da čujem šta si ti. Pa ne, rekao si mi kao smisli neki fetiš, nešto, pošto nisam neki sad ozbiljan fetišar, onda sam otišla googlaš kao fetiš i šta je ono, pa poda. I vidim da, bukvalno. I tako sam došla do onog age play. Kako je, to ti je foot. Znači, sam otišla. Age play, razumeš, to je igra godinama. Znači, biti mnogo predvidljivo ako ljudi budu znali. Neće ići tako. Nego sam bila u zonu, čekaj samo nešto mi se otvori, razumeš, neka Disney, neka nova čakra koja će da priča o fetišima. U svakom slučaju, age play je ona varijanta kad ljudi se žele da zamišljaju da su njihovi partneri drugih godina, odnosno igraju se tako tih igrica gde nisu svi u dobu u kome jesu i verovatno osnova svega toga jeste što je neko dominantan ili submisivan, pa sad želi da bude kako je call her daddy, baby i ostalo. Ja sam bila u fazonu, ima i nekih baš onako sick stvari u tom fetišu. Pa ne mogu sad pričati, ali mislim, znaš, ima nekih ljudi koji žele da budu u nekim godinama stvarno super neprikladni, super ilegalni, razumeš, ali opet ne vezi, pazi, pričamo, ja sam pozvano, pričate o fetišima i onda sve ono što ostaje u ona famozna 4 zida, nekako to se približava ljudima. Kapiram da je to tvoja u stvari ideja bila. Da sudimo. Nema osude i kao dobro, vole ljudi tako, razumeš. Tako da ja sam razmišljala kao šta bi to za mene značio taj age play, kao da li bi ja pristala uopšte na tu neku varijantu da sam nekih kao drugih godina. Biće već si 7, gdje ćeš gore? Ne, ja bi baš bila, ali ne, ja bi bila u fazonu starice. A ne bi ono kao kikice? Nikad. Ja bi bukvalno samo legla i bila u zonu, sine, dodaj mi vodu, vuče neka probaja. Znaš, bila bi baš ono... To je baš seksi. Da. Pa ne, možda je neko, razumiješ, možda se neko loži na to. Nešto me preseklo u krstima. Meni odmah to zvuči mi, taj fetiš kao kad odeš kod psihijatra, on je u fazonu, čuje koji ti je fetiš, kao priče mi o odnosu sa majkom i sa ocem, odmah mi zvuči kao da se tu povlači neki problem o tome da se vraćaš u detinjstvo i u starost. Ne znam ništa. A ne znam, pazi, ja sam, mislim, ne znam, od kad sam bila klinka sam bila u fazonu, jedva čekam penziju. Nisam ja nikad, razumeš, maštala nekim drugim stvarima. Nekako to mi je baš od detinjstva san. Znaš, i da budemo ali bogati penzioner. Mislim, obogatiti se sigurno neće. Užasno sam posebno, razumeš, to inače nikad drugi ne želi. Užasno sam. Eto, čuli smo koji je Natašin prvi fetiš, koji je moj i sad je jasno kako ćemo ovu temu u buduće da razrađujemo i malo bi jasno u pogrešnijem smeru, ali evo, posle fetiša idemo na neke, kako da nazovem dalje teme, sigurno neozbiljne. Idemo na neke druge teme. Evo, nastavljamo razgovor i sada ću da potpuno prepustim potpuno poverenje u tvoju prvu priču i temu. Znaš što mislim, samo sam htjela kažem da mi je ovo mnogo mi je strah, što imam utisak kao da sam stalno na nekom intervju. Znači, izvini, zvezdetina. Evo što sam htjela da vam ispričam jedna velika zvezdetina. Ne, gledala sam, čula sam stvari priču sa TikToka gde je neko postavio pitanje kad bi se desilo da doživiš kompletan gubitak pamćenja, znači kompletnu amneziju, koga bi zadužio od ljudi iz svog okruženja da te podsjeti na to ko si i šta si. Znači, ko bi... Ti nisi skapirala koncept ovaj. Ne, slušaj. I ja sam, ili znači, pazi, možeš da, ne treba da biraš kao ja najviše volim ovoga ili onoga, bla, nek mi on prepriča, jer ja, na primjer, vidi, ja tebi nikad ne bi prepustila ošte to. Hoću ti kažem, znači, da ja, na primjer, sad izgubim sećanje i kao, recite nek Đole prepriča, nek kaže šta je bila i ja već vidim šta bi ti... Evo ga. Neka se sećam, neka on ispriča. Pa da, zato što tačno ti bi ispričao Ali ja bi napravio verziju koja bi se rasprodala. Da. Ako već govorimo o nekom... Sećaš se, bila si tako uspešan OnlyFans nalog. Sad zaboravila je šifru, zato što otišlo je sećanje, razumeš? Sad ćemo ti i ja to ponovo. Age play. Napravit ćemo i opet ovaj nalog, razumeš? Znaš šta bi mi ispričao? Da. Znači, ne znam, pazi, da umrem ili tako nešto bi bilo okej. To možda pričaš šta hoćeš, razumeš, možda pričaš kako sam odbila ulogu u James Bondu, razumeš, to mi je potpuno sjedno, ali ovo da ti mene instruiraš sad kao, znaš, da mi instruiraš da čuješ prvi put. Ja se tebe pitam kao, ko sam ja?
šta ja radim, razumeš ti, kao, ma ti si, kao, Da. bila si prvi papak, da. Ne, ali mislim, kad razmišljam isto, i prvo mi je palo na pamet kao tebi bi dao familiju da raspišeš priču u mom životu, onda je bio u fazonu familija, vrati mi laptop i olovku. Ali ono, Ja bi mogla ti prodati bilo šta. Života koji smo mi nekako prošli, to zvuči kao da smo oni Ozzy Osbourne. Ne, ali generalno bilo je onako pogrešnih koraka, nekako bi možda bilo najbolje da ono tipa Jelena Bačić-Alimpić napiše, ispriča priču o nama, ili tako, ili ono. Ne znam baš da li bi prepustila tako nekom. Ja sam bila iz sezona da prepustim kao možda našoj zajedničkoj velikoj prijateljici Minji, ali onda se izgleda ko zna šta bi tek ova krenula da ispreda i ko zna koliko njena memorija to. Da popamtila kako treba. Ne. Zanimljiva priča da se ljudi stvarno zamisle, znači ajde prvo, nisam bio u fazonu hvala ti što donosiš smrt na početak svoje emisije, ali ovo nije smrt, ovo je potpuni gubitak pamćenja. Nema veze, ja ti samo te pitam ko je zapravo ta osoba koju bi prepustio i kažem ti da ja ne bi tebi prepustila, zato što znam da bi tu, razumeš, sigurno ono bi nekako najbolje, izvukla bi neki deblji kraj, izvinjam se psuje u ovoj emisiji, šta se... Psuje se, i sponsor nam daje bonus na svaku psovku, tako da... Dobri gospodin. Dobro, idemo dalje. Ja sad donosim jednu temu koja se kroz moj život i kroz moje priče u ovoj emisiji konstantno provlači, a to je padel. Zašto? Padel, pričamo realno. Padel se generalno smatra i ljudi ga tretiraju i klasifikuju kao neki gej sport. I ajde vidimo sad zašto i da li je padel gej sport. Prvo, znači, da ti si meni već to dosta puta pominjao. Ja sam čak to mi ja prezirem padel. Znači, ja znam da nisam gledala ovaj podcast, sigurno, razumeš, tako da sam morala to u životu da čujem od tebe za taj padel 200 puta već. Ja sam bila u fazonu padel, kao, ali to je meni, znaš, ono nešto su vojvođanski Mađari. Ja ne mogu što sad i šta je. Hoćemo na padel. Ili kao padel, nešto, ne znam šta je. Što je? I onda... Ali kako ti zvuči? Padel, neka barica nešto, razumiješ? I onda sam posle, kao, pošto si toliko više, znači si ono drvio s tim, i ja kao gledam padel i sad vidim kod mene na poslu, ti znaš da ja radim u šumi, da sam u kompletnoj divljini. Znači tu nema nigde blizu samoposluge, nema apoteke, razumeš, možda umreš tamo, razumeš, i ko zna da li će te neko naći u onoj tamo divljini, razumeš. Ne mogu je deo vodi. Padel teren je odmah otvoren pored, ali ne jedan. Znači ima ih na više mjesta, što je onda zapravo mene dovelo do zaključka da je padel zapravo trenutno najpotrebnija stvar ovoj zemlji i ovom narodu. A čekaj, mislim sad te pitam kao prijatelja, nadam se da neće reći da si igrala padel. Nisam igrala padel, ali sad mi je krivo, razumiješ, hoće se tako nekako ali pazi, nekompetentno za ti si osoba koja je u formi, baviš se sportom, treniraš. Ne, ali dobro, sad, ozbiljno baviš se sportom, nekim vidom sporta, okej, aktivna si. Bez obzira što se ne vidi. Dobro, istočala si maraton, brate, 42 km u Atini, jeste to bilo pre nekoliko godina, ali jesi sad, nije to poenta. Nego ću da ti kažem, padel, sport u kom ti ne treba nikakva fizička priprema, ne treba ti nikakvo predznanje, ne treba ti motorika, to je nekako iz moje perspektive kao sport za starije osobe, da se malo rekreiraju. Ali vidi, ja oni su svi u fazonu, znaš, kao opremu, padel. A da, to ti kažem, ja mislim da je to u stvari sport za ljude koji imaju kinte i onda oni ulažu u opremu i lože se i što više, veruj mi, pa znam ja trkača, razumeš, koji one ti kaže, pa treba ti samo patike, kao da i kao... Ali trčanje nije gej sport. Pa nije, ali hoću ti kažem da svi, razumeš, koji kad vide da može negde da se da se neke pare, razumeš, tu zonu, oni su kao mi se toliko, znači, trudimo na ovom našem padelu. Mi smo, mislim, znači, evo, živ nisam grcam, razumeš. Mislim da je fora u tome da onda ovi ljudi koji nemaju to para za bacanje, da su kao, a pojavili su se na padelu, da i oni sebi, razumeš, daju malo na značaju. Više kao, evo i mi isto, kao nisam imao dobre gaće za padel. Razumeš, ne znam šta se za padel ima specijalno. Ne, gledao sam koliko košta oprema i slažem se, nevjerovatno je skupa i samo sam teo da ti kažem za kraj, što se samo sporta tiče, nekako sam uzeo da gledam pravila. Mislim, je baš sport koji nema greja, ti ne možeš da pogrešiš u padelu. Generalno, ti u tenisu, u fudbalu, u košarci, ovde ti se loptica uvek vraća, uvek možeš da je nekako ne možeš ni da izgubiš, ne možeš da promašiš, nekako je potpuno besmisleno.
Da, evo u 100 evra, znači, pa kvartal, ajde 3 meseca i vidjet ćete na padel terenu. Znači, ja mislim da će za par meseci... Žedi Bože, ne, ja sam teo... na meč kao 5000 eura, kao da odigraš, pa da odigraš. Ne, stvarno, nego, samo sam teo s tobom da podelim moje mišljenje, imam taj neki, i nisam jedini koji deli. Mnogo ti pričaš o tome, ja vidim da si ti već jednom nogom ušao, razumeš, na padel, jednom rukom si uhvatio reket, znači, već ja vidim tebe koji... Ma ne. A ne, moj... Dragi naši, stigli smo do segmenta podcasta 20 minuta haosa u kome ćete pratiti kviz. S obzirom na to da je ovo meni prvih 20 minuta u životu haosa, ja ću ovaj kviz da započnem sa pitanjem za koje ne znam ni zašto je tu, ni... Znači šta se dobije kad se ovaj kviz ali dobro, se reši. Ono što, ajde, znam da je Nataša skromna, pa ću ja reći, Nataša će dati 100 eura onom ko bude znao tačne odgovore na sve. I neću dati, da. Okej. Ajde, imamo, svako od nas ima po 3 pitanja, kako hoćeš da to, hoćeš da se rešetamo kao, ja da ispalim 3 komada ili ćeš da ide ti, ja, ti, ja, ti, ja? Evo, pa ajde ja ću sada da ova moja, da pregrmim ja ovaj moj deo kviza. Dobro, ajde. Imam tremu. Kaže ovako, koliko otkucaja srca ima jedan prosječan ljudski život? 78.000. Da, više od 3 biliona. Duba, bio si blizu, 78.000. Pa koliko pa ti ne bi sine do fetusa, znači ne znam da li bi se i rodio. Da, 78.000. Znači ti kad to počne? Koliko? 3 biliona? Da. Brate, to je tako diskutabilno. Ne mogu da ne znam šta. Da, reći, ali kako si rekla tiho 3 biliona? Da. Ja ne znam te brojeve uopšte. Znaš ono milijarde i ostalo to. Da, 3 biliona, dobro. Evo, moje pitanje koje, ovo makar prvo je mnogo smislenije, ali fokusira se uvijek kao kada na starletama postavljaju neka onako opšta pitanja. Koliko ima elemenata u periodnom sistemu elemenata? Pa ne znam. Ne znam. Ajde, reci neki broj, ja sam rekao malo pre, ali sam uvereno palio broj koji nema veze. 42. 118. Tu smo približno prošli. A ja ako bi uspela slučajno da kažem i 42. Pa kakva si bila iz hemije, da? Nikakva. Da. Bila iz hemije, društveni smer, ništa. Dobro, ajde, nema izgovora. Stvarno si promašila dosta, brate. Znaš, koliko znaš? Nemoj da nabrajemo se. Ne znam. To je kao pitanje do 4. razreda i to. Pa mislim da je 7. kad je hemija. Da, dobro, bit će to. Ne, nego bit će, znači da se tako, da jedni druge... Stvari, mi ćemo svašta tako ćemo da blamiramo jedni druge, okej. I svašta ćemo da naučimo. Bit će obrazovna karaktera. Ajde, čujem, pitanje. Evo ja tebi, kako je tebi lepo pitanje postavljam? Pre koliko godina je nastalo prvo pivo? Godina ili vekova? Znam priču. Slobodno da kažeš godina. Ali to nije istina. Koristi neke cifre. Znam da su Egipćani pravili pivo, stvarno nešto još u piramidama. Najstarije alkoholno piće. Pa daj neku sad cifru, nebitno. Pa hoćeš u godinama ili u vekovima, ili ćeš da saberem godine u vekove. Ali kao tipa pre... Ti preračunaj, ja ne znam sad. Pre kao 3417 godina. Čak i nisi bio daleko, 5000 godina planine Irana. A? 5000 godina, znači 5000 godina je napravljeno prvo pivo, najstarije alkoholno piće na svetu. Brate, ovo može da se računa kao tačan odgovor. Budi, brate. Da. Realno. Ovo je prvi tačan odgovor u ovom kvizu. Brate, baš sam dobro. A to se kad smo kod godina. Slušaj, koliko godina je duh bio zarobljen u lampi pre nego što ga je Aladin pronašao? Pa ne znam. On kaže, to si, pusti me malo, 1000 godina. Ali 10.000 godina. I on čak izgovori 10.000 godina sam bio u ovoj lampi. Ali u mom odgovoru se čulo i 1000, znači sad 10.000 godina. Da, kasnije će montaži 10.000 godina. Da. Znači, moram samo neko se montira da sam ja rekla. Dobro, ostaje 1-0 za mene i pitanje je broj 3. Pitanje broj 3. Ovo je toliko, znači, indikat. Sa kojim izvođačem je Đogani snimio pesmu Nema više Cila Mil? Sa Milutom Kitićem. Kako znanje, znači. Još ja kažem, odgovor se nameće Cile Mile, razumeš, ali... Čekaj, ti znaš ti obrazoviraš? Ili ovo sramota znati? Kako je sramota znati? Tako si igramo, a? Da, znam ja svašta.
Nisam znala za ovo, ali sam računala da ćeš ti znati. Uzdala sam se u tvoju Ovo opštu sam trebao da kulturu. kažem ne, razmisli Lovrene. Dobro, pitanje broj 3 vodim 2-0, što je onako zadovoljavajuće. Da. Ovo dovedeš- stvarno od tebe očekujem. Koliko reči psi mogu da razumeju? I stvarno je dokazano, ne lupetam. Mislim, dokazano. Vidio sam na internetu. Ne, sad mi je negde, pa sad Kao zavisi komande koji, i da, to. kao rasa i nešto, ima neka fora između 20 i 40, čini mi se. Ne, ozbiljno. Ima Šta neki, ti meni ozbiljno, ja postavljam pitanje. pa ne znam koliko ima. Između 120 i 150 mogu da razumeju. Mislim da uopšte se ne radi pričam s veterinarima non stop. Nije uopšte Znam, poenta. zato sam nije- mislio da znaš. Ne, nije uopšte poenta u rečima, nego poenta u tvom tonu. I oni mogu da mnogo, znači, mogu da Jeste, stvarno, znači, ovo, nemojte mi računate uopšte o pitanju. Da googlamo sad, nemamo vremena, u svakom slučaju, eto, molim 150 veterinare. reči, na pa sve. moj pas ako Vidiš razume... to? Ali kao, sedi, pivo, dođi, evro, more, Expo, razumeju, ono, kapiraš? Metro. Evo, dovešću psa u neku sledeću, Pa, brate, u neki sledeći obzirom hal. kako si se pokazala, može da vodi emisiju. Ajde, pa bukvalno, znači. Vidim kada on to sedne, pa da se vas dvojica ispriča. Evo, Znam da prvi imaju kviz, 27 izraza lica. to sad nije pitanje, ali možeš u nekom od pitanja da ovaj odgovor, hoće se računati. Ne, hoću samo da se zapati da je prvi kviz, da sam razneo prvi kviz sa 2-0 od 3 pitanja. Sad ja. Ajde. Sad malo ja nešto Ajde da sad ti. pričam posle ovog sramote i ovog kviza. Htjela sam da kažem da sam pronašla ovako listajući tu sad po internetu, spremajući se za ovu emisiju, jer za ovu emisiju mora čovjek da se jako studija za sprema. Ovo ne može tek tako. I profesor psihologije, jedan sa cenjenog univerziteta, ne znam kog, je dokazao, sproveo u delo jednu svoju teoriju, a to je da može, znači on ima jedan sistem i ukoliko si zaljubljen u nekoga, on može da napravi da se ti odljubiš tog nekog u 12 minuta. Vrlo je sistem razrađen. Pa ne zajevaj. Da. Može Šta kaže sistem? Kaže ovako, znači idemo, fokus, ideš 4 minuta, kaže, fokusiraš se i pišeš to, zašto ispala si govno, Govorim o odljubljivanju, znači ja sam zaljubljen. Odljubljivanje, da. I on sad dobro. kaže, nemoj sad tu da patiš i da slušaš ono, Dobro. znaš, to Sergej Čepković, ne, nego kao imamo 12 minuta ću ja sve da ti rešim. Kada svi. Kada odu svi, Aha, nego, dobro. razumeš, Dobro. nego idemo, Žena bez imena, ne, dobro. Ajde, ni dobro. to. I on kaže ovako, znači prvo ispišeš ono, zašto je ta osoba ispala idiot, kad si se osjećao odvratno s njom, kad bla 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 bla, znači sve najgore moguće situacije, 4 minuta sediš i sine, prisećaš se svakog sranja, razumeš, koje vam se desilo u vezi. Fokusirano 4 minuta razmišljaš samo o sranju. A šta ako nema, brate? Šta ako je bila stvarno gotivna veza i ako si ostavljen, brate, od strane fantastične osobe? Ne, sigurno je ta osoba, razmišljam da piše stalno ostavila me 4 minuta, znači uvek Đubre. samo najgore nešto, razumiješ, Dobro. to je osobi. Dobro, Onda, 4 minuta. 4 minuta ti je fokus na tome da, na biologiji, znači da shvatiš da je u pitanju bila jedna hemija, znači da čitaš i da ti pričaju ljudi o tome kako to sad dopamin, oksitocin, razumeš, kokain i ostalo, da je to sve kao, znači sve te dizalice su bile, to nema nikakve veze, razumiješ, da je to čista hemija između vas dvoje, znači ništa nije sudbinski, niste se vi slučajno sreli, a ona živi 2 ulice od tebe, pa sudbina vas je spojila kao dve, Dobro. razumeš ono. Nego hemija, ono što ti Nego malo pre dokazala u kvizu da znaš hemiju. Bija i blizina, brate, to su bili ćao, razumeš. I 4 minuta se koristi da se preusmeri fokus. Znači da razmišljaš, moj život, jao Elan, jao novi ljudi, novi dani, nova, razumeš. Kako jedna očajna, Malo New York, malo Paris, ostavljena osoba Vladičini koja je, recimo, Hani. bez para, utučena, može da bude u fazonu moj život, može da bude, brate, ono... Ne znam o kojim ti raskidima priča. Ne, vidite, znači, Govorimo o Đole tužnoj prvo- osobi. Prvo, Đole, znači, je jedna osoba koja, ja mislim da ti treba da imaš za raskid nov sistem i da kažeš kao, evo, ja ću učiniti da se odljubite od nekoga 6 minuta
I za Da. to imate ovih 20 minuta i subscribe, Pite. platite, samo bla bla bla, razumeš? To je... Ne, sviđa mi se, radit ćemo ovu temu, samo ću ti reći da sad sam setio, jedna devojka je počela raskid samo tako što je rekla ovakva riba kao ja. Tako je počela raskid. Sviđa mi se. Sviđa mi se. Posljednja tema u ovoj emisiji nekako se naslanja se na padel, ali postoji taj jedan fenomen koji sam ja teo odmah u prvoj emisiji da sa tobom da pokušam da razrešimo. To su likovi koji puše vape, to je prva, ali odmah mi se uz to nekako idu likovi koji nose slim fit farmerke i pantalone. Šta misliš o likovima koji puše vape i da li postoji jedna priča u kojoj muškarac sedi s tobom na dejtu i ti osjetiš ono vanila mango? Ne. A opije mač. Ali ne znam što si se ti bre uvatio za te, razumeš, što su vanila mango i sladoledi i jagode i ostalo, razumeš. Ima Šta ko, ima vape crveni Marlboro ukus, šta? Ne, ima drugih vejpova. Ja znam neke muškarce koji imaju druge neke vejpove. Mnogo bolje, razumeš. Ja baš cenim te ljude. Ja njih praktično zovem doktori, razumeš. Jedno potpuno drugo Da. svetlo na... Znači, prva stvar koja je pala bave kad si mi rekao kao što je s vejpom, ja Kaži kao... koji vape-ovi? Ovdje možeš kažeš koji vape-ovi. Pa ne, Koji ukus? A ima neki... Holandski neki ukusi. Da, holandskog, američkog, ima raznih. Da. Mislim, bukvalno ostiš zemlju. Da. Čist ko je taj vape. Ne, sviđa mi se. Čak evo, ako samo da ovo neko ne iseče pogrešno, čak Ne, sam ne, i nemojte- taj nemoj da vape i ja shvatite pušio. Da. Tako da stvarno Na znam. mom rođendanu. Na mom rođendanu, da, ali šta stvarno misliš? I da li, evo, možda ovo kažeš, nemam, brate, nikako mišljenje. Bukvalno mi je, Pa bullshit mi je nema, priča. bre, znaš, uopšte ne mogu da... Da li misliš da muškarci gube na svoje, brete, muževnosti? Sam misli da je ono Tony Montana. Ne razumeš? vidi, sigurno gube na svojim mužem, jer kao, znaš... Hannibal Lecter, spljugo. Misli da je pušio vape, razumeš? Hannibal Lecter je pušio. Pušio Hannibal Lecter. Stvarno je, ne mogu da setim toga. Da, ne, pazi, svakako ne mogu da zamislim neke ljude bez pljuge, znači ono, zamisli John Hamm, ono u Mad Menu. Znači on sve To ti vreme sa onom pričam. pljugom i ti si mu zonu, ja... Znači, ako jedan vape, ako jedan vape može da momentalno unizi Da, verovatno takvog John muškarca. Hamm, da bi vidim John Hamma sa nekom... Ili James Bonda. kao Sa da nekom vidiš. Peach Ice varijantom, verovatno je bilo... Peach Ice. Da, Ne. dobro, eto, Dobro, preko okej, vape-ova smo ajde, pretrčali, dobro. neću da tu kao sad na slim fit pantalone, stvarno. Sa Da li postoji dovoljno nagruvana muška noga koja lepo izvejano izgleda? Ja molim Slim samo da fit. ovo neko montaži posle nađe, ali... Da. Znači, Jason Momoa. Ja znam, ima mnogo podcasta i mnogo ima nekih videa koji pričaju o njegovom dupetu, zadnjici, izvinjam se, i na koji način Kome je se to izvinjaš? nagruvano. I sad... Jason Momoa ima dobro dupe. Ne razumiješ. Dobro, ne znam. Ne, ozbiljno, zajednice imaju koje o tome raspravljaju, znači. Mislim, ne da ja sad znam, nego čula sam da svi to mnogo prate, razumeš što njegov dupe, ali hoću ti kažem da, znači, to je, na primjer, dupe koje zaslužuje prvo, ajde, najgora varijanta da bude, recimo, skinny jeans, a najbolja varijanta da nema ništa. Ali on može skinny jeans. Eto, ja bi sad, ako mi dozvoljavaš ovom tvojom izjavom, vrlo interesantno izvršio ovu emisiju. Hvala ti, nemoj da misliš da je gotovo, nego ćeš ostati. Nemoj da misliš da je gotovo, da. Da. Zapamtit ćemo ovo kao po zadnjici Jasona Momoa i po tome što sam ja, brate, pobedio sa 2:0 u kvizu, a vama hvala što ste gledali prvu emisiju 20 minuta haosa sa Natašom Gubernić.